ostvarivanje plana kao kod većine klubova u Srbiji ide vrlo otežano zbog vremenskih uslova. Ne pamti kad je zadnji put bila ovako jaka zima sa ovakvim minusima i zavejanim terenima. Trebalo bi dva puta dnevno, ne svake dana, ali po nekom programu koji radimo već duže vremena. Međutim, stvarno smo ograničeni vremenskim uslovima, tako da onako improvizujemo, što se kaže, da u ovim uslovima probamo da izvučemo maksimalno od igrača, a da usto se niko ne povredi. Dobro, kakav je onda program, evo danas prepodne, gde ste radili? Radili smo u teretani jutros od 8 sati do 9, a posle toga izašli na mini pitch pored bazena i tamo završili neke stvari. Ono što je dobro, Pirot ima uslove, pa sad ako ne možete na terene vaše, možete negde na drugoj strani, teretana, mini pitch teren, bazen i tako dalje. Pa bazenom ne znači puno, sem u oporavku ponekad, da. Ali onaj mini pitch sad nam u ovom trenutku znači puno, jer to je jedino parče koje je čisto i gde možemo da koliko toliko radimo sa loptom. Ja sam od onih trenera koji pre svega preferira teren, jer se na terenu igra fudbal i da tamo sprovodimo kompletan deo priprema. Da. Normalno teretana se podrazumeva u modernom sportu. Kad napravimo teren sa veštačkom travom, onda će biti lakše. E sad, s obzirom na ove uslove, koliko uspevate da realizujete plan i ne znam, tokom popodneva kad izađete, sneg je još uvek 15 cm, pretpostavljam ste malo ugazili, čujem da ste nešto sami čistili. Pa počistili smo iz ovaj mini pitch teren i tu odrađujemo, da se ne ponavljam ponovo. Tu i popodne radite? Za sada izbacujemo popodnevni trening i pokušamo da ga uradimo, da sabijemo sve u jedan trening, jer napravit ćemo veću štetu nego korist ako dva puta dnevno u ovom trenutku radimo, jer stvarno su zaleđeni tereni, ispovređivat ćemo igrače i onda ćemo napraviti stvarno mnogo veću štetu nego što bi mogli da dobijemo sa drugim treningom. Tako da za sada uglavnom radimo jedan trening. Imate i prvu proveru, koliko sam razumeo, sutra? Da, sutra Surdulica, 13 časova, prva pripremna utakmica. Koliko će da nam donese, ne znam, nisam siguran, jer mi nismo uspjeli za ovih 10 dana da uradimo od taktičkih stvari u postavci igre i nekih stvari koje su nam vrlo bitne za utakmicu, nismo uspjeli da odradimo, ali bukvalno ništa, tako da ja ne očekujem previše u tom smislu u kvalitetnoj igri. Od moje ekipe očekujem samo da daju sve od sebe, kao što su radili u minulom onih godini i po dana. Radnik ima taj teren sa veštačkom travom. I još će nam poslužiti ta utakmica da vidimo, a imamo par igračića tu koji su na probi, da vidimo da li oni mogu da se uklupaju u našu ekipu.